Привет, ви доброшли на Джони Ме на YouTube канал, де сте бре фамили моя, ще му към вас, како сте, надам се да сте ми фини, опуштени да ми уживате у животу. Данас е, люди, срещен дан и за вас, и за нас, и за све вас, кои гледате овој видео и кои играте FIFA. Данас е нама, люди, други рођендан. Люди, FIFA е одлучила free да нам да брутално 108 пелеа. Ја и далје не могу да, ја сам у шоку. Још доста тога је ново стигло у FIFA, тако да видет ћете све данас. И ево нас, драгимо, људи, у Фифици Мобајл, најбољој игрици на планети Земљи. Данас је, људи, стигло најбољи апдејт у FIFA Мобајл који је икада могао да стигне. Ја скидам капу FIFA. FIFA, хвала ти од срца, значи напокон си нешто free дала. Углавном, сви знамо како је FIFA, тешка циција и ништа нам не даје free, али овог пута је дала free кампању за Пелеа. Буквално сви људи који ће, значи ко одигра, значи ове мечеве, значи ове све мечеве ко одигра, моћи ћете, људи, да добијете free једног Пелеа. Замисли, добиеш сва три Пелеа free, знаш, оно као FIFA да сва три Пелеа. Шалим се, моћи ћете, људи, ви да бирате којег ћете, значи, да ли ћете, људи, узети Кема Пелеа. Ја, људи, нећу узимати Кема Пелеа, иако је одлична, брутална, невероватна картица, јао, FIFA. Iskreno, FIFA, mogla si da daš i 110 karticu Pelea. Mislim, Pelea je tolika i konetina da je zaslužio makar 110 karticu, ali realno 108, brutalna, free kartica, ova predivna internacionalna kartica Pelea, kako drži, ljubi trofej, ovo je genijalno. Genijalno, majke mi. Realno, ja neću uzimati Kema, znači, sigurno, znači, ovu njegovu CF karticu ne mogu da smislim, znači, iako je ova kartica savršena, nenormalna, ali po meni, ljudi, najbolja kartica i kartica koja će mi sigurno trebati jeste ovaj 108 Pele, savršeni pelikan, definitivno idem po ovu njegovu 108 karticu, ovo izgleda bolesno, ovo je strašna kartica, ne znam šta da kažem, EA me oduševio, svaka čast FIFA EA. Realno, možete malo češće da nam ubacujete ovakve kampanje, da se malo više iznenadimo, a ne realno u svakih 1000 godina kao date nam nešto free, kao ovo ono, možete, brate, svake druge, treće nedelje kad dođe update da nam date free. Inače, ja sam, ljudi, iz ovaj update znao još jučer i preključe da će doći Pele, samo nisam znao u kojem će obliku da dođe, ali ovako je jako interesantno da se igra. Realno, ovo je zanimljivo, mislim, odigrat ćete, ono, nema pojma, ajde, ako ste danas odigrali ovu utakmicu, odigrat ćete još 9 utakmica i za 9 dana ćete uzeti Pelea, tako da, za 9 dana, 108 Pele, pišite u komentarima kojeg Pelea ćete, Kem, CF ili Striker Pelea, obavezno pišite i realno, legenda je, ikona je i neka počiva u miru i ovakva ikona i legenda, ljudi, nikad ne umire, to je sigurno. A onda je stigao u FIFA jedna jako zanimljiva stvar, iskreno. Stigao je ovaj neki High Habers, neki Exchange, nemam pojma ni ja šta, gde stavljate 20 od 40 do 79 igrača i gde možete, ljudi, da dobijete i transfer poene, coinse, boostove. Ovo je jako zanimljivo, iskreno, ovaj neki pack nam i treba, iskreno, ovaj pack svakom treba, mislim, ono, aj kad smo već tu, otvorit ćemo ovaj jedan pack, što da ne, ajde da ga otvorimo, može 7 pack, može 40 packova da se otvori za 7 dana, što nije loše, 20.000 gemova, 20.000, to mi ne treba, meni treba nešto drugo, ali ne veze, jer ako 20.000 gemova, idemo ovde na Team Odir, na Team Odir je FIFA objavila exchange, znači FIFA je objavila exchange pekove koji su, kako su bolesni ovi exchange pekovi, majko mila, gledaj ovaj exchange pek, gledaj ovaj exchange pek i ne veruješ, znači ono, iskreno jako strašan, 108 plus pek iz ovog peka, bukvalno možete da dobite najbolje moguće kartice, a što je najjače, što je malo jako glupo, znači morate da uložite od 107 do 108 igrača. Tako da ja iskreno ovo možda i neću raditi, jedno ako skupim brda tih 107-108 igrača ko mi ne trebaju, pa možda budem radio, ali neću raditi. Ovo sigurno radi oni pay to win igrači, oni koji imaju po 50.000 miliona FIFA pointsa, pa mogu da otvaraju. Ovaj 106 pack mi je iskreno isto možda skup, možda je skup, iako ovde možda se dobiju ono ok kartice, iskreno ništa specijalno, ni ovaj exchange mi se iskreno ne sviđa. Kamoli ovaj 103 exchange, ovo, ljudi, nemojte da radite.
ništa ne možeš da dobiješ. Ovo se toliko ne isplati, znači, iskreno, toliko beskorisni exchange-evi da je to strašno. Znači, FIFA, molim te, uozbilji se. U story mislim da ništa nije specijalno došlo, tako da možda neki, ono, neki ludi pack došao za game-ove, points-e, ali ovako neki free ludi pack da nam FIFA pokloni, ma ne, što bi to FIFA radila? Čuti, dobro je, Johnny, dobio si free Pele, a treba da budeš zadovoljan, treba da budeš prezadovoljan. Sljedeće, ljudi što su radili također od tih malo većih update-a, to je, ljudi moji, da su ovdje promenili, pošto se mnogi vas žale, ovo event je dosadan, ima malo da se igra, ja još srećan, imam malo da se igra, bolje mi ovo, zašto ja, ljudi, igram na dva akaunta, tako da lakše mi je, što manje utakmica, to bolje. Realno, ljudi, ovdje su stavili jako zanimljive stvari, znači, promenili su ovo, znači, promenili su ovdje da se igraju dve, znači, ovdje se svuda sad igraju dve utakmice, ne dve utakmice, dva treninga se igraju, dobijate po pet, dva puta, to je 30, znači, vi iz ove 30 možete dole 50, vi po danu možete da izvučete 56 komada i ovo su ljudi isto promenili, ovdje se samo sad dva puta otvara po tri, tako da možete sve ukupno da izvučete 56 komada po danu, što uopšte nije loše, nije ono preterano. Mislim da ovdje ništa nisu menjali, a kad smo već ljudi ovdje, čekaj da vidim, daj da otvorimo što, jel imam ja ovdje, ako imam, ajde ljudi, kad smo već tu, znaš ono, kad smo već ovdje, da otvorimo možda jedna, dva ova peka, ipak ja, ljudi, čuvam ovih brda pekova, vi bacite like ako želite ovo sve da otvaram, ja, ljudi, čuvam bukvalno brda pekova, da otvorim jedno 10 exchange pekova, ako to želite, vidite, bacite like, ajde sad otvorimo možda jedno, dva, tri peka, čisto da vidim šta mogu iz ovih pekova da dobijem, i ako ovdje bolesne kartice mogu da se dobiju. Pišite u komentarima šta ste vi dobili iz ovih exchange pekova, da li je slučajno neko dobio drog bujašena ili tako nešto. Mi ćemo sad da otvorimo ovaj pek. Iskreno, ja, ljudi, od ovih svih kartica želim najviše, evo, Kempela, Runija, Levandovskog, Halanda, Zedorfa i Stojička, eto. Ne treba da mi daješ ove sve lude kartice, nego mi daj nešto, ono, znaš, čisto ono malo, please FIFA, please, hey, please, bogovi FIFA, molim vas, dajte mi nešto dobro. Ja će dati, jel neće? Ja će dati, brate, ni walkout, Kundea sam dobio. Šta ćeš mi ti, Kunde, sine moj? Kunde je bukvalno nešto beskorisno, ne mogu da verujem, dobio sam Kundea. Ovdje imam još 600 ovih, znači, ajde, otvorit ću, koliko ja sad ovdje mogu, 400, koliko ću ja ovdje igrača sad dobiti, odmah, ljudi, otvaram 400 ovih, ne znam koliko ću ovdje igrača dobiti, aha, 10 igrača, taman za exchange-eve, neću sad, ljudi, to dirati ništa, exchange-eve ću da otvaram neki drugi put, još koliko mogu, još jedno 5 da otvorim, jel mogu makar još 5, čekaj, ne 15, nego 5, e, tačno, još 5 i to je to. To ćemo sve da otvorimo, to čuvam iskreno, ljudi, za exchange-e, to sve čuvam za exchange pekove, tako da bacite like ako želite što brže da vidite najluđi exchange pack opening na Balkanu. I ovdje sam skupio, boga mi, 280 ovih, tako da i tu ću da radim pack opening, ali to je, ljudi, sad ništa nebitno, znači to je totalno nebitna stvar. Jedna jako bitna stvar je da je FIFA, to jest EA, uradio nešto brutalno, nešto previše pametno. GG za EA. Ovo je ono što nama treba. Gledaj ovo. Oni su, ljudi, skontali da stave, znači da promene ovo sve. Znači ovdje je bio pre 105 kartica. Ovdje vam, ljudi, sad 106 kartica. 100 plus 6 kartica gdje možete da dobijete neku bruta Timodir karticu. Ovdje su isto promenili. Ovdje sad 100... Ili ovdje nisu. Mislim da ovdje nisu menjali. Ne znam da li su ovdje menjali, mislim ne da ovdje nisu menjali, ali ovdje na kraju vam je 108 kartica. Znači, promenili su ovo da možete da uzmete 108 karticu. Iskreno, GG, thank you FIFA, thank you FIFA. Znači, ovdje je bila ona 107 kartica Del Piera i to su skontali da promene i svaka im čast. Iskreno, sad ovo izgleda puno bolje. Ja mislim da više ništa nisu menjali, nisam siguran, ali mislim da ovdje imam čak da otvorim, čekaj. Jel imam, jel imao nešto da se otvori, neću ovo ništa da diram sad, to je to, ja ne bi sad ovdje, ljudi, možda još ovaj, još jedan exchange čisto da otvorim, ajde, zašto mi se, ljudi, otvara, i to je to za ovaj video, vidjeli smo se, i koliko ja imam ovdje, imam brda, u stvari neću, ostavit ću sve, ništa neću više ja tu da čačkam da diram, to je to, ljudi, stigo je Free Pelikan, ja sam prezadovoljan. Ne znam da ste vi zadovoljni, ali ja sam više nego srećan i zadovoljan. Hvala ti FIFA, hvala ti. Jo, stigo i novi Timo Davik.
stigao i novi Timo Dvik. Šta ima u Timo Dviku? Gle, koliko je on imao pekova u Timo Dviku, da otvorim brda pekova. Ajde, otvorimo dva peka iz Timo Dvika, onako za kraj klipa. Neću klip kraja trat. Ajde. Holandija, kem iz Holandije. Šta je ovo? Je neko sranje, brate. 80-ka. Bolje da nisam otvarao. Ajde, otvorit ćemo još jedan. Čisto ono, ajde, radi reda naš, kao ajde. Da otvorimo, što da ne. Možda nešto sad kad dobijem navasa pa ga prodam, brate, mili. Španija, left back, šta je o Barcelona? Jordi Alba, a? 99, Jordi Alba. Ovo nisam očekivao. Boga mi sam se iznenadio sa Jordi Albom. Života mi moga. Ajde još jedan, šta će ovdje biti? Šta će li ovdje biti? Rumun, brate, neki Roma, neki... Au, brate, ovo neko sranje. Što da im da može se proda Jordi Alba? Eto, dragi moji ljudi, to je to od ovog klipa. Stavio sam Jordi Albu na market, ali ne vjerujem da će se prodati. I jedva čekam da odradim ovo za Pelea i da uzmem Icon 108 Pelea, da ga ubacim u ekipu. Biće mi drago da imam njegovu 108 karticu, jedan od najvećih ikada. Hvala ti FIFA, hvala EA. Ovo je stvarno lepo od tebe. Nisam mogao ni da očekujem ovo do FIFA. Ali eto ljudi, eto. Svi ćete moći da ga uzmete, igrajte i eto, uzmite ga, maznite ga i eto, to je to, ajde, ćao, čujemo se, ćao.